Zahvaljujući velikom trudu i unapređenju usluga Dom zdravlja akreditovan je u narednih 7 godina. Dani akreditacije trajali su od 9. do 11. decembra i tada su predstavnici Agencije za akreditaciju provjeravali sve segmente rada Doma zdravlja. Meni je drago što je rezultat koji ste postigli u drugom postupku spoljašnjeg ocenjivanja na zavidnom nivou, jer predstavlja jednu izuzetno visoku usaglašenost sa standardima u procentu 98,55 ocena četvorki i petica koji podrazumevaju visoko unapređen kvalitet rada ustanove i bez ocena 1 i 2 koji podrazumeva da se u ovoj ustanovi tek u postupak uvode neki kriterijumi koji se mogu ocenjivati kao kriterijumi kvaliteta. Tako visoko postignut rezultat mogao je da usledi samo na osnovu rada koji su pružili svi zaposleni, na osnovu jednog načina razmišljanja koji je prepoznat u ovoj ustanovi, da je došlo do promene i svesti o svemu tome kako i šta znači unaprediti kvalitet rada i bezbednost kada su u pitanju i korisnici i oni koji pružaju usluge. Dom zdravlja dobio je najviše ocene, a prvi put akreditovana je i služba stomatologije. Visok nivo usklađenosti je stomatologija, služba kao stomatologija, stomatološka zdravstvena zaštita u Kikindi dostigla. Mali broj ustanova, mali broj domova zdravlja je akreditovao tu službu iz razloga što nismo ni imali standarde za stomatologiju, tako da mogu da kažem da je sada ukupno oko 5 ustanova na primarnom nivou zdravstvene zaštite koji su akreditovali stomatološku zdravstvenu zaštitu. Kvalitet pružanja zdravstvenih usluga je unapređen, istakla je direktorica Doma zdravlja doktorka Biljana Marković. Šta znači unaprediti i zašto je problem taj kadrovski problem važan? Mi bi trebali više da se usmerimo na prevenciju. Primarna zdravstvena zaštita treba da radi više preventivu. Mi uspevamo onoliko koliko je to moguće, ali to i svakako zadovoljava ono što je od nas očekivano. Prevencijom možemo da predupredimo i bolesti, tako da odmah imamo i manje posla sa kurativom, međutim, kažem, kadrovski problem i dalje postoji. Predsjednik Saveta za zdravstvo grada Kikinde, dr. Milovan Blažić, čestitao je na uspehu i entuzijazmu. Zahvaljujući Domu zdravlja i svom entuzijazmu, oni su izneli najveći teret akreditacije bolnice, jer smo imali ogromnu fluktuaciju, pre svega, stručnog kadra i normal odlazak u bolnici, tako da je Dom zdravlja u toj svojoj stručnoj insuficijenciji se snalazio kako je znao i umeo i pri tome je jasno usled nedostatka kadra, onda se ta neadekvatnost kompenzuje dodatnim radom tih zaposlenih u Domu zdravlja. Koordinatorka akreditacije doktorka Gordana Rodić zahvalila je svim zdravstvenim radnicima na timskom radu. Ovo nije tačka i nije kraj, da ćemo mi nastaviti dalje, da opravdamo postignuto, da svesni svojih mogućnosti i nedostataka i onih latentnih i objektivnih u narednom periodu popravimo i samo idemo napred i poboljšamo svoj rad i kvalitet usluga na opšte zadovoljstvo i zaposlenih i korisnika naših usluga. Kontrola dodeljene akreditacije obavlja se svake godine.